Upravo je završen test iz srpskog jezika. Reci mi, koliko si uradio? Pa uradio sam sve. I šta očekuješ? Očekujem bar da su 18 sigurno tačna, a možda i maksimalno. Sutra položite matematiku, preko sutra kombinovani test. Koji je test po tebi još teži od ovog danas? Pa, po meni je matematika najteža. Jesi li se dobro pripremio? Jesam. Dobro, neka bude dobro i sutra kao danas. Reci mi, šta bi voleo da upišeš? Voleo bi da upišem matematički smer u gimnaziji. Da vas čujem, kako ste prošli danas na testu iz srpskog jezika? Vrlo opušteno, lagano i... Koliko od 20, koliko ste imali na testu? 17 sam uradio. A ti? Sve. Sve. I šta očekujete? Ne znam. Vidjet ćemo. Sutra matematika, jel ima tu treme od sutrašnjeg? Ne, malo. A kombinovani? Ne, ne. I na kraju recite mi šta biste volili da upišete? Srednju stručnu školu za polimer. A ti? Gimnaziju. Gimnaziju, jezik. Odlično. Polagala si test iz srpskog jezika, jesi li zadovoljna? Pa da. Koliko si uradila? Sve smo uradila. Koliko tačnih odgovora očekuješ ti? Pa, ne znam, možda 17, tako nešto. Što je jako dobro. Pa, nadam se. Sutra matematika, preko sutra kombinovani, koji je po tebi teži? Pa, ne znam, oba. Mislim, nisu teški, ali ja sam se spremala za sve, tako da nadam se da će dobro da bude. Na kraju reci mi, šta bi voljela da upišeš, jesi li već odlučila? Jesam, gimnaziju, pa ili matematički ili jezički smer. Kako si ti zadovoljna sada, posle testa iz srpskog jezika? Pa dobro, dobro sam uradila i nadam se uspehu. Koliko pitanja si uradila? Sve sam uradila. Sve? I nadam se da je tačno, na probnom sam iz srpskog imala 20, tako da... Da bude sada nadam isto. Nadam se da ćemo ponovim uspeh. Odlično, i reci mi, jesi li se dobro pripremila za matematiku, za kombinovani? Pa spremala sam se puno i nadam se da sam se spremila. I na kraju da pitam i tebe kao tvoje drugove, šta bi ti volela da upišeš? Prirodno-matematički smer u gimnaziji. Dobro, onda si za matematiku, ja mislim, na osnovu ove želje i više nego dobro spremila. Pa, nadamo se.